Nekako naše udruženje ovde u Pirotu se vezuje za maturante. Mi smo i pre 3 godine imali jednu veliku akciju sa maturantima svih srednjih škola pod nazivom Budi ti nečiji heroj. Prošle godine smo takođe imali 19 maturanata iz svih srednjih škola gde smo malo isto decu sređivali. Isto su bila deca slabijeg materijalnog stanja, ali nekako nismo želeli mnogo ni medijski da propratimo tu akciju, ali evo, i ove godine nastavljamo taj nekako deo da pomognemo nekako ljudima i tim porodicama koje nisu u slabije materijalno su u situaciji, da im pomognemo da nemaju te neke glavobolje oko tih nekih savremenih, rekla bih, trendova, oko tih nekih matura. Zajedno sa nastavnicom engleskog jezika Ivanom Bojkić smo pokrenuli ovu akciju ovde u Pirotu. Za početak smo se opredelile, pošto je ona nastavnica, opredelili smo se za osnovne škole. Ivanin deo posla će biti baš taj da ona zajedno sa svojim kolegama, sa svojim direktorima i tim svim ostalim prosvetnim radnicima pronađe tu decu. Za sada imamo par škola koje su se odazvale, u stvari sve su se škole odazvale, samo nemamo tačan broj maturanata trenutno, imaćemo ih za par dana. Planirali smo da deci obezbedimo i haljine i frizure za devojke, šminku, noktiće da im sredimo, bit će tu i torbice i nakita za devojke, a za momke ćemo obezbediti cipele, patike, neke pantalone, košuljice, pokušat ćemo da im obezbedimo i šišanja. Zaista ćemo se potruditi da sve ono što toj deci bude neophodno i za sve ono što ne budu imali novca da sami sa svojim porodicama obezbede, da im mi sa Ivanom obezbedimo. I eto, pretpostavljam da tu imate veliki spisak onih koji će podržati vašu akciju, od butika, frizerskih salona, čega sve? Tako je, mi već imamo neke frizersko-kozmetičke salone, imamo neke pojedince, imamo ljude dobre volje koji nemaju salone, ali se bave i frizurama i šminkom, tako da će svi oni učestvovati u toj našoj akciji. Vi ćete staviti spisak tih svih salona koji su naši učesnici. Ja se iskreno nadam da će i ostali ljudi iz Pirota posle ove reportaže da nam se jave. Prošle godine smo imali zaista veliki broj salona, preko 20-ak je bilo i očekujem i ove godine isto dobar odaziv i nadam se da ćemo što većem broju maturanata ulepšati taj njihov dan. Da li mogu i ljudi da pozovu vas i da vam, recimo, doniraju određena sredstva pa da vi obezbedite deci ono što je potrebno? Tako je, može i novac, mogu i ljudi, svako od nas ima u svom garderoberu neku haljinu, neki komad odeće koji je kupljen, koji jednostavno nismo nikada ni obukli ili jednom obučen, tako da eto, pozivam sve ljude da nam se priključe, da pogledaju malo svoje ormare, da pogledaju te malo svoje stvari, uvek ima nešto što može da se da i da se odvoji za tu neku decu. Dosta ljudi iz Pirota je uzelo učešće u ovoj akciji, zaista i prosvetni radnici i ovako moji prijatelji i ljudi koji mi nisu prijatelje, koji vide, pogotovo na Facebooku vide te naše akcije, vide šta mi radimo, sami nam se javljaju, javljaju se i meni, javljaju se i Ivani, javljaju se nekim našim prijateljima, tako da je nekako ceo taj krug dobročinstva, bih rekla, pokrenuti i u Pirotu. I da mnogo ljudi zaista se odaziva, ne samo za ovu akciju, za sve naše akcije. Mi smo zato namerno pokrenuli ovu akciju sa Ivanom predno mesec dana, da bi imali vremena i da se ljudi pripreme, da bi imali vremena mi da pronađemo i te maturante, da oni znaju da ćemo mi njima pomoći, da računaju našu pomoć. Tako da eto, ljudi zaista mogu da se priključe do samog trenutka održavanja mature. Puno toga će nam biti potrebno, puno maturanata će biti, tako da eto, još jednom apelujem, pogotovo na frizersko-kozmetičke salone, za te naše devojčice da ih ulepšamo tog dana.